Naš domaćin, gospodin Momčilo Šarčević iz Matijevca u opštini Vladimirci, deli sudbinu drugih zaposlenih u velikim kompanijama i fabrikama. Nesiguran u trajni izvor prihoda i egzistencije, rešio je 2013. godine da se obezbedi i dopuni kućnu kasu. Analizirao je ponudu na tržištu i pun entuzijazma uplovio u poljoprivredne vode, tačnije proizvodnju voćke o kojoj se u to vreme mnogo govorilo, sibirske borovnice, aronije. Pre zasada nosio sam zemljište na analizu. Ovde je malo kiselo zemljište, pH vrednost je 5-7, kiselost, tako da odgovara za nju. Predeo je, kao što vidite, prirodno ovako naklonjen, bio mi da nije ravan, malo ima nagiba, što odgovara da voda ne leži u njoj. Nije zahtevno, nema nikakve herbicide, pesticide, ništa ne. Samo stajnjak ovčiji stavljam, prirodni to je. I vodu po potrebi, što je najbitnije u julu, avgustu mesecu, kad puni svoju bobicu, svoje zrno. Značajnu ulogu u podizanju ovog zasada odigrala je pre 6 godina lokalna samouprava. Oni su mi dali ta podsticajna sredstva, ta direkcija za poljoprivredu opštine Vladimiraca, beskamatno na 5 godina i ja sam to njima vratio. To je da i pomogli su mi u kopanju dubinskog bunara i tu sam im zahvalan. Imao sam i subvencije te prve godine kad sam podigao zasad sa kojima sam sistem postavio i da nije bilo njih ne bi mogao podići. Iako u ovom zasadu sa 2800 žbunova inače nema mnogo posla, kada se pak približi vrhunac sezone, naš domaćin uzima godišnji odmor u fabrici u Šapcu kako bi ispratio sve aktivnosti u proizvodnji i preradi aronije. Pere se u avgustu mesecu. Znači, treba da se prati koliko ima onih brikseva, koliko ima slasti. I znači, tu neki od 18 do 20 kad ima, onda počinjem berbu. Kako sam čitao, znači ona bi trebala u 8. godini da ima maksimalan rod. I vek trajanja je njen 25 do 30 godina. Kažu da 7-8 kg žbun možda da, u punom rodu. Ja je prerađujem u sok, matični sok, mutni matični sok, ja je preradim u to i jednostavno samiljem je, iscedim je, pasterizujem na 78 stepeni, flaširam, to je to. Pekao sam rakiju, probao nešto malo slatkog, probao da sušim, čaj isto ono, kad se iscedi pa što ostane, onda to se osuši. Dosadašnje iskustvo u proizvodnji opravdalo je očekivanja našeg sagovornika, ali kada je reč o možda najbitnijoj karici, plasmanu, rezultati nisu tako sjajni. Traži se nešto na malo. Imao sam neki kupac malo na veću količinu što dođu uzmu, ali nije to, ja imam tu 5-6 hiljada boca. To je nešto malo u odnosu kad on dođe i uzme 200, 300, 500 boca. Imao sam nešto malo nekog izvoza, ali sve to ono ništa koliko ima ovde. Gospodin Šarčević ipak se ne predaje. Redovno izlaže svoje proizvode na sajmovima, odgovara na mnogobrojna pitanja o svojstvima bobičastih plodova i šalje na kućne adrese svim zainteresovanim. I kako kaže, koji jednom kupi njegove proizvode, ponovo se javlja. A veća motivacija od toga mu nije potrebna.